Evo za Čanka jedna, podveli smo pod ime Starleta. Jel tako? Jer Starleta, to smo nas dvojica pričali, gde se sve lepe žene negde vode pod imenom Starleta. Kad kažemo lepe žene, to su žene koje još nisu se ostvarile u konkretnom poslu, jel tako? Tako je. Starlete su zapravo, to je negde, mislim, italijansko poreklo ili možda neko hollywoodska priča, zvezdica. To je najčešće... Pa, ili italijansko. Mislim, je to žena koja će tek da postane glumica i kao mlada, atraktivna, zato se koristi u javnom životu da izgleda lepo, jel tako, na pojavljivanjima. Igra epizodne uloge tako i je. Jednostavno čeka da je neko primeti, a atraktivno izgleda. To je otprilike. Da. Kod nas, kada imamo takve žene, onda se to 1000 pitanja nekih povlači. Šta to zapravo znači, šta su starlete, ovako... I pošto je Jana krenula kao atraktivna žena, znači starleta nije ništa pogrdno. Nije. To, e sad, biramo za Čanka, dajemo ili da izabereš, po tvom mišljenju, najbolju starletu našu. Uz pomoć devojaka mogu da pomogu. Šta da radim? Da izabereš tebi najdražu starletu. Mislim... Ja sebi da izaberem. Pa, po svom ukusu. Kako sada definišem ovo? Da, fizično. Po vama, koja je najbolja. Ja ću davati pod fotografiju, pa ti, evo, da smo ti ja dva reditelja, koju bi starletu izabrali za ulogu. Jel može tako? Kakvu ulogu? Mislim, koji je film? Koji je ljubavni tipa, nešto u Rimu se dešava. Nešto se dešava u Rimu. A ljubavna je priča. A je li ona muško ili žensko? Ona je žensko. Žensko, dobro. Ajde vidim. Ok, ovo su naši predlozi. Neki ja pitam. Ava Karabatić ili Tijana Ajfon? Znači, ovo nema teksta, pretpostavljam. Kako god. Mislim, uloga nema teksta. Uloga, eto, da, epizodna. Zato što ako ima tekst, onda propuštam visinu. Dobro, znači, treba da, evo ovako. Film je, sedimo ti na nekom trgu u Rimu, pričamo jako bitnu priču, kad pored nas prolazi ova koju izaberemo, i mi zastanemo, ona prođe u haljini, ono usporen snimak, malo, i prođe. E, biraš. I prođe. Tako je za tu epizodnu ulogu. I sedne u kajak i vesla. I tako je. E, onda ti ja najpom. Ok, Tijana. Tijana, ide dalje. Tijana ili Stanija? Prešla na drugu obalu. Pošto je prešla na drugu obalu i sela na biciklo, onda Stanija. Stanija. Da, dobro. Stanija ili Nataša Šavija? Pa vidi, ona je već stigla u hotel, tako da... Ostanemo na Staniji. Stanija, dobro, okej. Stanija ili Soraja? Pazi, tu je Ana, one su jako dobre drugarice. Sad to počinje da bude drama, razumiješ? Drama, ovdje sad već stvarno razmišljaj. Kome bi stvarno, koju izabrati za tu ulogu? Kako ti odmah reći? Moje životno pravilo je kad ne možeš da se odlučiš, uzmi oboje. Tako da onda bi ova morala da upada, razumeš, ljubomorno. Aha, da ulazi u kadar. Da ulazi u kadar ljubomorno. Dobro, pa ali sad moraš mi jednu ostaviti, pošto imam... Moraš jednu izabrati. Mislim, imamo još jednu samo. A ti si kao u životu uvek jednu izabrao? Da. A ovo je moranje sad. Moranje. Dobro, ajde Soraju. Okej, Soraja ili... Ana Korać. Kako slika moja, neko stara. E, pa ne, stvarno nije. Ali ova slika je potpuno savršena. Ali potpuno. Ne, ja stvarno nisam birao slike, ne znam, ja pripisam. Ne, ovo je savršeno, ja ne znam, gde pronalaziš ti ove fotografije? Evo, stvarno, ovo je ekipa sastavila, dobro, možeš Anu da vidiš, evo ovdje. Ne, ovo je impresivno. Ne, ne, mislim, pazi, ja razlikujem ono šta je uživo, šta je na filmu. Naravno. Znaš, to nije ono kao... Tako da ovo je, imaš live casting ovdje i to je to. Live casting je nešto drugo. Nego govorimo o fotografiji. Dobro, okej. Što ova fotografija, kombinacija tog lica i okruženja je apsolutno spektakularna. Tako da ja mislim da gospođica Korać je potpuna pobednica. Ana, vidi, ovaj film je sad u pripremi. Dobro. Tako da...